jedna od, ako ne i najznačajnija utakmica u, u toku sezone. Sticajem nekih okolnosti došli smo do ove situacije u kojoj smo sada, gde je utakmica od velike važnosti i za ekipu Stare Pazove, a i za, za našu ekipu. Direktno će odlučiti utakmica o tom, o toj nekoj šansi da i dalje, da i dalje budemo u mogućnosti da se borimo za, za opstanak u ovom izuzetno jakom i napornom i teškom, teškom takmičarskoj sezoni. Kakva je Pazova? Kako ste igrali u prvom delu prvenstva? Stara Pazova je jedna dosta fizički veoma teška ekipa u odnosu na prvu, na prvu utakmicu. Pojačane su iskusnim playmakerom Zoranom Nikolićem, koja je pre par godina bila i, i kod nas u klubu, tako da znamo njene, njene, njene kvalitete. Izuzetno brz igrač, izuzetno, to je ono što je falilo toj ekipi Stare Pazove, jedan iskusan playmaker koji bi rasteretio ostale igračice da, da one podignu, podignu svoj, svoj nivo igre. Takođe, vrlo, vrlo za nas teška, teška igračica za čuvanje je njihov centar Marija Ristić, izuzetno visoka i korpulentna igračica, tako da dosta, dosta fizički zahtevna za, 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 našu, za našu ekipu, ekipa Stare Pazove. Takođe, i tu je i Mužević, jedan bek, izuzetno levoruka igračica, izuzetno fizički jaka, do prošle godine je bila članica Crvene zvezde. Njena majka je trener u klubu, tako da se ona vratila u klubu da, da pomogne. Ona ima izuzetan prosjek, oko 30 poena u prosjeku po utakmice. Tako da ja kažem, opet ponavljam, čeka nas izuzetni, izuzetno fizički vrlo teška utakmica, takođe i, i, i psihološki je dosta teška, dosta donosi ta, ta utakmica. I opet ponavljam, i našoj ekipi, i ekipi Stare Pazove. Kakva je situacija u tvojom timu? Pa, opet, i dalje, to će cele sezone, tokom cele sezone nas te stvari prate. Totalno je promenjena ekipa u odnosu na početak sezone, što zbog nekih objektivnih stvari, što zbog nekih neobjektivnih na kojih nismo mogli da utičemo. Ove devojke koje su sada na, u ekipi, one dobro rade, dobro treniraju, međutim, manjak iskustva, što u nekim situacijama dovodi do nekih, do pada koncentracije, do nekih grešaka gde protivnik pravi tu neku seriju 5-6-0 gde dosta, dosta posle teže igramo. Očekujem da ovu utakmicu dosta skoncentrisanije odigramo, dosta bolje, pa vidjet ćemo na kraju naše da se borimo, da daju devojke sve od sebe, kao što su i do sada, i nadamo se najbolje. Marija Marković se diplomirala, evo prilike da čestitam, da li se vraća u ekipu? Ne, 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 Marija je završila sezonu, njena povreda kolena je dosta ozbiljnije prirode, tako da sigurno neće biti do kraja sezone. Takođe, Jovana Ignjatović je isto zbog obnovljene povrede i dalje van stroja. Milica Mančić ima svojih problema sa ahilovom tetivom, tako da i ona na poštedi do daljnjeg. Vidjet ćemo za nedelju da li će biti, biti u, u sastavu. Tako da, šta je tu je? Takve su okolnosti, prelazni rok je već bio završen 25. decembra, te neke stvari su se nakon toga izdešavale, nismo mogli da reagujemo adekvatno, ali opet kažem, ova ekipa je perspektivna, ima dosta potencijala, ona igra konkurentno sa svim ekipama, međutim, taj neki manjak trenutnog iskustva, manjak broja igrača u rotaciji dovodi do, to ne, to, to, do nekog pada koji posle nakon toga dosta teže igramo. Tako da nadam se da će to, to konačno u nedelju da izgleda kako treba i, i, i nadamo se najbolje. Dobro, oni imaju iskustvo, mi imamo energiju, talenat, pa? Apsolutno, ja opet ponavljam, devojke svaku utakmicu do sada odigrale maksimalno borbeno, maksimalno kako trebaju, kako treba da igraju. E sad, dolazi do to nekog pada, što je normalno s obzirom na godine, s obzirom na iskustvo, tako da
Ja verujem da će te neke kockice moći da se slože i da u nedelju odigramo našu najbolju, trenutno našu najbolju utakmicu koja će dovesti do pozitivnog ishoda. Vladice, neka bude tako, srećno. Hvala puno i pozivam ovom prilikom publiku, izuzetno nam je značajna utakmica da podrža ove mlade devojke i da ja verujem da će uz njihovu energiju da se to pretoči energija na terenu i da će to dosta, dosta dobro da izgleda. Kompletna organizacija kluba, stručni rad, ove devojke, zaslužujete ovaj rang takmičenja i ja se iskreno nadam da ćete ostvariti to. Pa, apsolutno, mi smo to i prošlogodišnjim igrama i ove godine u jednom delu sezone, ja verujem da imamo potencijala i mogućnosti da igramo, što se tiče igrački, da igramo te ovaj rang izuzetno jak i naporan rang takmičanja, međutim, jako neke neobjektivne okolnosti na koje nismo mogli da utičemo su se desile i sad šta je tu je, igramo dalje, imamo dosta potencijala, puno devojke su ove godine odigrale minutažu, stekle to neko iskustvo, ja verujem da će to u narednim godinama da tek dođe do izražaja.